Zdravo mili moji, dobrodošli u Čajanku sa Jacom. Mi pijemo čaj, vi možete piti kafu. Upustite se, ovaj video će da traje. Kao svaki moj video, mi u ovom videu pričamo o raznim temama. Malo pričamo o značenju ove moje slikice. Takođe pričam malo o tehnici. Pričam o mitu Narcisu, pričam o kako da volimo sebe sa svim svojim manama i vrlinama, pričam o savremenom društvu i tome kako svi ličimo jedni na druge na internetu. Postoje neki trendovi u lepoti koji se menjaju i koji... I tako, ovaj video će bude zanimljiv. Inspiracije su bili prerafaeliti i jedna slika od prerafaelita koja baš prikazuje Narcisa kako se saginje i ima interakciju sa nimfama. Ta slika mi je predivna. Waterhouse. Ta slika je uzimana za referencu za Korice alhemičara i Paulo Coelho sam počinje Alhemičar sa pričom o tome kako ko je bio Narcis i kratko mit o Narcisu, mada ga svi znamo, znači Narcis je bio najlepši mladić, toliko je bio lep da je prosto svi su bili zaljubljeni u njega. Međutim, on je imao malo je gordosti i na kraju shortcut potopile su ga nimfe. Znači on je se ogledao i želeo je da dodirne svoje lice i onda su ga nimfe povukle. Ja sam malo i zaboravila sve detalje te priče, ali uglavnom Paulo Coelho uzima Narcisa kao referencu da mi stvarno moramo da naučimo da volimo sebe. To priča i Louisa Hay. To priča i deo pravoslavlja koji kaže da volimo druge kao i sebe samog, a onda moramo da naučimo da volimo sebe sa svim svojim vrlinama i manama. Pošto moj mozak radi 200 na sat, ja i dalje nisam nekako se fokusirala šta je tema ovog kanala. Možda ću za godinu dana da se fokusiram i znam tačno o čemu pričam, ali hvala vam što me pratite i hvala što pratite moje nepovezano blebletanje. Ali pokušat ću da budem korisna i da kroz ovaj kanal savjetujem mene mlađu, da dam neke jako korisne savete. Da naučimo da volimo sebe, sve nam je lakše u životu. Imamo više samopouzdanja, bolji smo prema drugim ljudima, više razumemo druge ljude, shvatamo da svi u našem okruženju malo i ogledalo nas samih. Pričat ću malo o društvenim mrežama i kako društvene mreže utiču na nas da mi baš i ne volimo sebe, da budemo dosta samokritični. Trudim se toliko godina da prihvatim sebe sa svim svojim vrlinama i manama. Međutim, pojava AI i pojava tih generisanih likova da svi ličimo jedni na druge je mene nekako i naterala da još više volim sebe, kao sa svim svojim manama koje ne volim, kao da li pogledaj, svi sad liče na sebe, svi imaju, ne znam, debele usne, savršeno bele zube, ekstra su mršavi, imaju pločice na trbušnjacima, jednako fizički, i onda shvatim da, ali na internetu svi liče jedne na druge i svi liče kao na AI lutke i u čemu je poenta? U čemu je poenta ako vi nemate neke ljudske mane i nemate neku ličnu autentičnost koju naučite da volite tokom vremena. Kažem da je taj mit o Narcisu, čovjek pokušava da kroz ceo život zavoli sebe. Uvek nešto priželjkujemo neke standarde od sebe, nikad nismo totalno zadovoljni sami sa sobom i onda smo u toj nekoj konzumerskoj trci, u trci konzumerizma. Kapitalizmu i konzumerizmu odgovara da mi ne volimo sebe, jer ćemo onda više da kupujemo kreme za bore, više ćemo da kupujemo garderobe, više ćemo da kupujemo skupih stvari, prosto da bi sa svim tim stvarima više volali sebe. I naravno da nam se uvek servira preispitivanje. Čovjek ne voli da voli sebe, smanji se ta doza konzumerizma, kao ja sam lep i ja se sam sebi sviđam i kao ne treba mi ništa novo, ne treba mi nikakva nova majica i garderobe. To je pogotovo utiče na žene. Žene su nekako potencijalna grupa, kao promenio se trend, moraš da imaš novu garderobu, dolazi veselje, moraš da kupiš novu garderobu, moraš u toj novoj garderobi da izgledaš super, bomba, bit ćeš privlačna i sebi i drugima, a to je generalno velika zamka i velika laž, jer kada je neko zadovoljan sam sobom, ono kao može da vuče i najlon kesu i izgledat će mu super.
I sad Louisa Hay je imala jednu dobru rečenicu, ta rečenica glasi da se fokusiramo na nešto što zaista volimo na svom izgledu, na primjer. Ja volim moje krupne oči. Pokušavaš da se fokusiraš na vrline, a prosto da ne razmišljaš o manama. Eto, to je cela poenta da volimo svoj fizički izgled. Što se tiče skillova, probijanja iz komfort zone, je to stvar vežbe i mi možemo vežbom da prosto više zavolimo sebe i da svaki izlazak iz komfort zone mi vidimo da to ništa nije strašno, da sve više i više volimo sebe. Ja sam možda pre neki 4 godine skontala da ja mnogo brzo učim stvari. To je kao sad malo hvalospjev na kanalu, ali trebalo mi je vrijeme da razbijem to u glavi, zato što je nekako, mi smo kroz školstvo prošle, ne ide mi ovaj predmet, neću ni da se trudim, a u suštini kada dođemo u neke zrele godine onda skontamo da naš mozak može bukvalno se zainteresuje za bilo kakvu tematiku i da je savlada. Kod mene postoji jedan doza lučenja endorfina kada završim neki novi kurs, kada savladam neku novu veštinu, osjećam se bogatija, osjećam se zadovoljnija i mislim da treba kupovati kurseve, da su to pare koje bukvalno nismo bacili, naravno ne skupe kurseve, nekove kurseve od domaćih freelancera od 800 €, nego imate platforme kao, ovo nije sponzorisano, znači kao Skillshare i kao Udemy, gde prosto za 20-30 $ možete kupiti kurs i gledati ga na repeat i naučiti novi skill. I od skillova kako da prodajete stvari, skillova kako javno da nastupate, skillova kako da kodirate, kako da pravite aplikacije, kako da dizajnirate stvari. I ja ne želim da se bavim nikakvim prodavanjem nikakvog kursa, ja samo kažem da prosto super stvar je kada učite stvari i kada se divite svom umu kako je on zapamtio, kako je savladao neki skill i onda još više volite sebe. I biti, da kažem, narcis u tom smislu da volimo svoju sliku je jako korisno za društvo, jer kada bi svi se trudili da zavolimo više sebe, bili bi bolji ljudi i za druge više, bili bi više razumevanja i potrudili bi se da volimo druge kao što volimo sebe. A i dešava se kada mi zavolimo sebe da prosto ljudi koji nas okružuju su naše gledalo. Mrzite nekoga u vašoj okolini, zapitajte se zašto, zapitajte se koji deo vas se preslikava na tu osobu i zašto vas ta osoba nervira. Ja ustanem, pogledam Pinterest i onda vidim gomilu žena koja imaju pločice i kao, wow, one imaju pločice i kao, Jasmina, ti nikada u životu nisi imala pločice na stomaku. Ali kao, da li si želela da imaš pločice na stomaku? Kao, ne. Apsolutno. Ja sam želela samo da imam skladnu figuru, da budem onako zdravo građena, da izgledam zdravo, da ne izgledam bolesno. A nekako mi se čini da je trend koji se gura sad, da svi izgledaju bolesno, da svi izgledaju koji da imaju bulimiju, da izgledaju premršavo i postoji mali taj trend zdravih žena u teretani gde one izgledaju malo onako sa svim oblinama koje su naravno mišićne. Ja sam za taj trend, ja sam za trend da žena treba da ojača mišiće na svom telu i da treba da izgleda skladno i zdravo. Znači nikako mršavo i anoreksično. Ja sam otprilike kao i većina nas na Balkanu odgajena postoji slovenski stil, ja mislim da je to slovenski, balkansko-slovenski stil vaspitanja, gde vašoj majici nijedan vaš uspeh nije toliko fascinantan kao kad smršate. Kad smršate, to je hvalospjev. To je kao, jao, super ti stoji, odlično si smršala i tako to. Znači, to je kao najveći životni achievement da smršate. A to je mim, to nije istina. Ja kažem da ne treba se opterećujete sa vama, pokušajte da zavolite sebe onako kako jeste, jer to je vaša lična autentičnost. Niko nije kao vi i svaki čovjek je različit. I sad ću malo da se vratim i na AI, zašto ja volim da ćaskam o tehnologiji, da provučem kroz sve tehnologiju. AI generiše savršeno, znači bez mladeža, bez babuljica, bez bori, onako su ispeglani, puna usta, mali nos. I postoji taj neki AI model. Taj AI model nekako nas tera da mi ličimo na AI. What the fuck?
zašto bi neko ličio na AI generisan model. I baš sam gledala kao, prikazali su, mislim da je Kan 90. godina kako se izgledaju autentično, zdravo, lepo, zdravo. A kako sad svi izgledaju bolesno, zategnuto i s plastičnim operacijama. To je problem kada čovek misli da će plastičnom operacijom da voli više sebe. Neće, on će da operiše taj deo koji ga je nervirao i onda će da nađe još nešto što bi, posle toga to će kratko traje, kao i konzumerizam. Vi želite neku stvar, kupite neku stvar i ta radost kupovine vam traje kratko, traje vam dok koristite to i posle želite neku drugu stvar i zaboravite na ovu koju ste kupili. I tako isto sa fizičkom adaptacijom stvari. Ja mislim da je mnogo bolje za našu ličnu ljubav prema sebi je da čitamo knjige i da pročitamo jednu knjigu i onda nekako drugačije vidimo svet. Više se volimo, jer u toj knjizi može biti neki karakter prema kome smo se identifikovali. Nekako kroz čitanje mi vidimo i drugačije vidike samog pisca. Vidimo takođe da je Bog napravio nas tako da nam istakne te vrline. Naprimjer, ljudi koji imaju manje usne, njima dolaze oči do izražaja. Ljudi koji imaju pune usne, njima su, nos im je širi. Prosto sve je u tom skladu, a mi smo došli do nekog miksa kao savršene žene koja ima usne kao Afrikanka, oči kao Nordijka, nos kao Kineskinja, i onda kao to nisu neke anatomske crte i takođe mislim da je lakše slikarima ili likovnjacima da vole sebe zato što mogu da slikaju svoje autoportrete i vi kad naslikate svoj autoportret vi krenete da se cenite i nekako da lečite svoje lične komplekse. I moja drugarica Mara, ona mi je uradila portret, njeno viđenje mene. Mislim da je i dobro ponekad kad naručimo portrete od umetnika ako sami ne možemo da nacrtamo autoportret, naručimo portret od umetnika da nam to stoji na zidu, da se posjećamo da smo mi životno autentični. Meni je čak u tinejdžerskim danima pomagalo da se poistovetim svoje fizičke mane sa nekom glumicom ili pevačicom, ali to je bilo drugačije vreme kada su postojali neke glumice i pevačice koje su volile te svoje lične mane, ne znam, Barbara Streisand, veliki nos, ili Amy Winehouse, ili mi se čini da sad toliki veliki pritisak na ljude koji su u Hollywoodu, da svi izgledaju isto, da se svi izoperišu i na kraju svi liče na jednu osobu. Sad postoji taj neki model mladosti, da svi izgledamo ekstra mlado. I sad smo videli onako Čeli Madonu koja je onako tipa u svojim skoro 70. godinama, ali da je izlako baba. Kao džabe. Godinama dolazi do nekog stadijuma gde se manje nervirate oko stvari, manje vas zabole ćošak je prava reč, manje vas zabole ćošak za neke standarde, za standarde lepote, za nekako imate više te životne mudrosti, tog životnog mira i onda ste u fazonu bi se ja vratila da izgledam kao neko ko ima 20 godina. Kada mislim u tim godinama je zaista moje neke životne odluke su bile sulude, tako da ja ne bi ponovila te životne odluke i drago mi je da taj neki moj baby face iz tih godina je označavao te godine, bila sam cute i nesvesna, svoje face i takođe imala sam jako glupave odluke životne. Sve ima svoje, ali to da kažem da mlađim ljudima sa vremenom vi trebate da postajete mudri i da vas više boli ćošak za apsolutno tuđe mišljenje, da vas boli ćošak za to što vam se pojavila bubuljica na licu. Ja znam kao u srednjoj školi pojavi mi se bubuljica na licu koja je ogromna i koja boli i meni se taj dan ne ide u školu zbog bubuljice na licu. Mislim, postoji ti neki bagovi u mozgu dok smo mladi koji nas nešto čine nama svet da neke sitnice su jako bitne. Onda dođemo do godina kad nas zaista boli ćošak kako nas drugi gledaju i shvatamo da mudrost koja dođe s godinama pomaže drugima da ih smiri, da ih uteši, da im podigne samopouzdanje, da im kaže kao fazonu fokusiraj se na lepe stvari na sebi, kreni da radiš na sebi, kreni da čitaš knjige, kreni da voliš sebe. Radi na sebi
i prosto nemoj da se povinuješ ni medijima, ni tuđem mišljenju, ni reklamama, ni poznatim ličnostima, jer je generalno sve što se plasira velika laž. Sad malo da pričam o ovoj mojoj slici koja je inspirisana narcisom. Vidi svoj odraz u vodi, ali za razliku od slike o narcisu, ona je više u nekim svojim ličnim mislima, nije fokusirana na svoj odraz u vodi. Mi vidimo da se ogleda njeno stopalo, ona je više onako kao kada taj trenutak kada mi u vrelom danu umočimo noge u ladnu vodu i onda osjećamo taj chill i uživanje u trenutku, to sam ja htjela da postignem. Takođe radila sam da je ona u fokusu, ona je urađena sa jako sitnim potezima, dok je sve oko nje onako impresionistički i postoje te neke rozikaste, sad ne znam kako se vidi na kameri, rozikasti elementi na slici koji daju neku nežnost i možda ovo sve oko nje, ova priroda apstraktna, u stvari su i njene neke lične misli i samo uživanje u trenutku. Ona je deo ilustracije te priče o jezeru, koju ću nekad da završim. Želela sam da pokažem taj trenutak kada mi zastanemo i uživamo u svakom segmentu našeg života. A to možemo samo da radimo kad smo totalno neopterećeni, da kad smo totalno svesni da je sve oko nas ogledalo i fizički i mentalno nas sami. Sam zalibila u duboku filozofiju. Sam malo razbila to neko šablonsko pravilo, sve mora sa istim potezima, znači njena okolina je urađena malo impresionistički, dok je sam centar rađen jako detaljno. Ja volim da radim u fokusima, znači da jedan deo slike jako izrašlim, jako izdetaljišem, a ostatak da uradim impresionistički, što i nije po nekim pravilima, ali onako, ja sam u godinama, da kažem, boli me ćošak. Imam da radim kako se meni radi. Zamišljam kako je čovek u toj evoluciji kada je jedino gledalo koje mogu da vidi u prirodi bilo voda. I još je voda nije uvek ravnomerna, nije uvek prava. I baš me zanima koliko su ljudi uopšte, ako mi se ne gledamo u gledalo, kako onda percepciju imamo o sebi. U stvari možda imamo percepciju od toga šta nam okruženje kaže, koliko nam komplimenata kaže ili koliko nam kritika kaže. Ali mislim da je i kritike i komplimenti da su 50-50%, tako da nikad ne možemo da se svidimo svima i takođe slika o nas samima i treba da zavisi od tuđeg mišljenja, to je veliko pitanje. Ja volim tako da isto gledam tuđe čajanke. Uglavnom, nema domaćih čajanki, postoje čajanke koje su od stranih youtubera, koji baš pričaju o nekoj pozitivnoj aroganciji. I kako ponekad, znate kad volite se, vi kad ste arogantni i onda kada sebe usmeravate, sebe u stvari sa tom nekom arogancijom štitite od gluposti koje vas okružuju i možete da kažete apsolutno ne, znači apsolutno ne nekim glupim eventovima, apsolutno ne nekim glupim pitanjima, previše intimnim od okoline, apsolutno ne i na intervju za posao, takođe pitanjima koji vam zadiru u intimu i koje su daleko od poslovnih. Tako da je taj narcisni deo, ne narcisoidi, nego prosto da mi volimo sebe, da smo arogantni, će da nas zaštiti od nebuloza i gluposti i toksičnih i događaja i toksičnih ljudi. Trebate malo onako da budete arogantni. Šta? I da umete da kažete neću, ne zanima me, ne interesuje me, ne mogu. Jer nije to, domaće vaspitanje je tako, pogotovo vaspitanje žena, kao budi uvek fina, budi uvek smerna, budi uvek onako, nemoj nikada da se previše hvališ. Ja sam u fazonu, ali zašto? Ako su muškarci vaspitani da imaju full samopouzdanje, zašto mi to radimo ženskim osobama? Šta kao, mnogo si privlačnija muškom polu, ako si smerna, smežrava, nemaš dovoljno samopouzdanja. Što bi rekao naš narod, skrati jezik. Ja to ne volim. Ja sam u fazonu, ako mi se priča i onda pričam. Ko će da me sluša? Nek me sluša. Kao je ovaj YouTube. Ako sam vam dosadna, vi isključite, pređite na neki drugi YouTube kanal. Prosto, da se vratim, arogancija je jako, lična arogancija možda bude jako zdrava. Ja kažem u fazonu,
ne zanima me, ne interesuje me i neću. Meni je trebalo vreme da naučim da kažem neću, ne mogu i ne želim. Mislim da ja sam u stadijumu da i uvek to životno učim. Post je dobar za to, post koji je prošao, zato što mi u postu, mi stalno moramo pričamo ljudima ne postim, hvala, ne mogu, ne postim, hvala, ne mogu. I u tom ponavljaju ne mogu, postim, ne mogu, postim, čak i da se ne opravdavamo, mnogo mi učimo da kažemo ljudima ne i samim tim učimo da volimo više sebe zato što odbijamo stvari koje nisu u skladu i koje mi ne želimo. Tako da je u samom postu i mi i treniramo svoje lično ne. I treniramo, neki od nas treniraju da ne budu people pleaseri. Kažu da, ali postoje narcisi. Narcisoidan poremećaj, psiholozi će vam to bolje reći nego ja, su osobe koje u suštini dubinski ne vole se. To je kontra od ovog mita o narcisu, neko ko se divi sebi, ko voli sebe. Narcisoidan poremećaj ne voli sebe. On u dubini, u suštini, on se predstavlja drugima da on je arogantan, da on voli sebe. On kinji, muči druge zato što tako se izdiže i obično su narcisi jako uspešni. Mi imamo u nekim velikim društvenim položajima osobe koje imaju narcisoidan poremećaj i ostale poremećaje, ali u tom nekom drugom videu. Mešamo tog narcisa ličnog, tog lepog narcisa sa narcisoidnim poremećajem. Eto, to bi bila ova moja konfuzna priča. Hvala što ste ostali do kraja. Zaključak ovog videa: divite se sebi, volite sebe, čitajte knjige, slikajte svoje autoportrete ili naručite svoj portret od umetnika. Gledajte da hvalite i volite svoje vrline, da o manama ne razmišljate, a ako i razmišljate, shvatajte da su one deo vaše lične autentičnosti, da ste vi i niko nije kao vi. Ljubim vas puno, vi ste najdivnija publika. Ćao, ćao!